Bez čega poezija ne može, to je život i smrt. Bez čega život i smrt ne vrede, to je poezija. Pesnik je onaj koji u drugima leči bolest od koje sam umire. Muziko, ti blaga prijateljice, tvoj mesečast sjaj godi očima što ih je izmorio žestoki sunčani sjaj ovde na zemlji. Ćutim, oči su nam zatvorene, a ja ipak vidim neopisivo svetlo tvojih očiju i pijem osmeh tvojih nemih usana i privinut na tvom srcu slušam otkucaje večnog života. Muziko, ti sadržavaš sve dobro, sve zlo. Ti si izvan zla, ti si izvan dobra. Ko kod tebe svije svoje gnezdo, taj živi izvan stoleća. Niz njegovih dana biće samo jedan jedini dan. Pa i smrt koja sve nagriza, slomiće zube na njemu. Sećam se samo da je bila nevina i tanka i da je kosa bila topla kao crna svila u nedrima golim. I da je u nama preuranka zamirisao bagrem beo. Slučajno se setih neveseo, jer volim da sklopim oči i ćutim.
Kad bagrem do godine zamiriše, ko zna gde ću biti. U tišini sludim, da joj se imena ne mogu setiti. Nikad više. I odjednom, čudno se nešto dogodilo. Kao reč čarobna nekada se rekla, oživjela je na zidu slika i reka široko potekla. I kišom unu pouvirali, listovi poumirali. I odjednom, tužno se nešto dogodilo. U visokom nebu čuo se krik, to je zrno neko pogodilo nad rekom u srebrno krilo pticu koje nije nikad bilo. O tebi neću govoriti ljudima. Neću im reći da li si mi samo poznanik bio ili prijatelj drag, ni kakav je, ni da li je u našim snovima i žudima dan ovih ostao trag. Neću im reći da li iz osame, žeđi, umora, ni da li je ikada ma koji od nas drugo volelo, niti srce naše da li nas je radi nas ili radi drugih, kad god bolelo. Neću im reći kakav je sklad oči naše često spaja u sazvežđe žedno, ni da li sam ja ili si ti bio rad da tako bude. Ili nam je bilo svejedno. Neću im reći da li je život ili od smrti strah spajao naše ruke, ni da li zvuke smeha voleli smo više od šuma suza. Neću im reći ni jedan slog jedini. Šta je moglo, ni da li je moglo nešto da uplete i sjedini duše naše kroz čita vek. Ni da li je otrov ili lek ovo što je došlo onome što je bilo. Nikome neću reći kakva se zbog tebe pesma događa u meni večito. Da li opija toplo kao šume naše sproleća ili tiha i tužna ćuti u meni rečito. O,
nikome neću reći da li se radosna ili boleća pesma događa u meni. Ja više volim da prećutane odemo, ona i ja, tamo gde istom svetlošću sja i zora i noć i dan. Tamo gde su podjednako tople i sreća i bol živa. Tamo gde je od istog večnog tkiva i čovek i njegov san. Ako možeš ostati miran kad na tvome putu svi izgube glavu i prstom pokazuju na tebe, ako sačuvaš poverenje kada svi ostali sumnjaju, ako možeš čekati, a da se ne umoriš čekajući, ako ne lažeš kada čuješ laž, ako ne mrziš kada tebe mrze, i ako se ne praviš suviše dobar, niti govoriš suviše mudro, ako snivaš, ali ti snovi nisu sve, ako misliš i misli ti ostaju uvek čiste, ako znaš prihvatiti i pobedu i poraz, ako možeš podneti da tvoju istinu varalice iskrivljaju da bi lakše prevarili budale, ako vidiš kako u deliće razbijaju tvoj cilj i miran se sagneš da pokupiš ostatke, ako možeš sakupiti sva svoja dobra i staviti ih na kocku sve odjednom i izgubiti i početi ponovo iz početka, ako možeš prisiliti svoje srce, živce i svoje mišiće da služe tvojim ciljevima i kada su malaksali, i ako istreš kada sve stane, osim volje koja ti govori drži se dobro, ako možeš hodati s kraljevima i ne izgubiti ljudskost, ako te ni prijatelj ni neprijatelj ne mogu povrediti, ako svaki čovjek znači nešto za tebe, ali ni jedan suviše, ako dobro znaš ispuniti svaki minut svog života i svakog trenutka ideš pravim putem, tvoja će biti zemlja i svo njeno blago, jer bit ćeš čovjek, sine moj. Rudyard Kipling. Pišem vam, šta bih znala bolje i šta vam više mogu reći. Sad zavisi od vaše volje, prezrenje vaše da hoću steći. Ali ako vas moj udes hudi, bar malo trone i uzbudi, vi me se nećete odreći. Da ćutim, ja sam prvo htela i za sramotu mojih jada ne biste znali vi ni sada. Bar da se nadam da sam smela, da ćete opet k nama doći i da ću bar i retko moći u selu da vas vidim našem, da se veselim glasu vašem, da vam što kažem, pa da zatim o istom mislim i da patim dane i noći duge, sama, dok ne dođete opet k nama. Al osobenjak vi ste, znamo, i teška vam je selska čama. A mi ničim ne blistamo, no iskreno smo radi vama. Što dođeste u naše selo? U stepi, gde moj život traje,
ja ne bih srela vas zacelo i ne bih znala patnja šta je. Smirivši burne osjećaje, možda bih jednom, ko će znati, po srcu našla druga verna i bila bih mu žena smerna, a svojoj deci dobra mati. Drugi, a ne, ja nikom ne bi na svetu dala srce svoje, od uvek tako pisano je. Nebo je mene dalo tebi, moj život sav je garant bio da ću te sresti između ljudi. Znam, Bog je tebe uputio, moj zaštitnik do groba budi. U snove si mi dolazio i neviđen si mio bio. Tvoj pogled me je svud proganjao, u duši davno glas odzvanjao. Ne, nije mi se san to snio, jer čim si ušao ja sam znala, sva premrla i usplamsala, rekla, on je ovo bio. Ja tebe često slušah sama, govorio si sa mnom jednom, kad prosjaku pomagah bednom i kad blažih molitvama buru i jad u srcu čednom. Zar nisi ti i onog trena, o, priviđenje moje drago, promako kroz noć ko sena, na uzglavlje se moje sago i šapno mi reči nade, ljubavi pune i iskrene. Ko si ti? Čuvar duše mlade ili kobni duh što kuša mene? Utišaj sumnje što me guše, možda su sve to mašte moje zablude jedne mlade duše, a sasvim drugo suđeno je. Nek bude tako, što da krijem, milosti tvojoj dajem sebe, pred tobom suze bola lijem i molim zaštit od tebe. Pomisli, ja sam ovde sama i nikog nema da me shvati. Posustajem i moj um se slama, a nemo moje srce pati. Čekam te. Nade glas u meni, bar pogledom oživi jednim. Ili iz teškog sna me preni, prekorom gorkim i pravednim. Završih. Da pročitam strepim. Od stida više nemam dah. Al vaša čast mi jamči lepim i predajem se njoj bez straha. Kada kreneš za Itaku, kao Odisej svojoj kući, nadaj se dugom putovanju, punom avanture i otkrića. Neka te ne uplaše lestrigonci i kiklopi, besni Poseidon. Nikad nećeš sresti takva bića na svom putu, dok god budeš svoje misli držao uzvišenim, dok njima pročišćeni budu tvoj duh i telo. Nećeš sresti čudovišta i nemilosrdnog boga mora, sem ako ih sam ne poneseš u svojoj duši. Nadaj se da dugo potraje tvoje putovanje, da bude ispunjeno bezbrojnim radosnim letnjim jutrima. Kad dođeš u luku koju vidiš prvi put, stani na Feničanskoj pijaci i kupi lepe stvari.
bisere, korale, ćilibar i slonovaču, zanosne mirise svih vrsta, i poseti drevne egipatske gradove i uči od onih koji su upućeni u tajna znanja. Čuvaj Itaku neprestano u mislima. Ona te večno čeka. Tvoj dolazak tamo sudbinom je određen, ali nemoj žuriti putujući. Bolje neka traje godinama, da na ostrvo stigneš što stariji, bogatiji onim što si stekao putem. Ne očekuj da se obogatiš kad stigneš na Itaku. Itaka će ti doneti veličanstveno putovanje. Ona je tvoj cilj, tvog povratka kući. I sada ti više ništa ne može dati. Ako je pronađeš u siromaštvu, Itaka te neće izneveriti. Kad postaneš mudar, pun iskustva, tada ćeš razumeti šta znači Itaka.